sam Goran. Danas je 11. decembar. Na današnji datum, pre 3 godine, nastao je band Wooden Ambulance. I to tako što smo jedno veče sedeli za stolom u studiju 11, našoj drugoj kući, i u polu šali rekli kao hajde da od Wooden Ambulance napravimo band. Da vidimo ko će šta da svira. Rudi bubanj, Terzo gitaru, Boca bas, evo čega će da svira klavijature. I 6 dana nakon toga već smo imali prvi nastup. Usput na prvom albumu su nam se priključili Ljupke, Dina i Berni i Dula iz beogradskog benda Vent. A sa ovim albumom pridružio nam se i Faki. I'm gonna sit on the sidewalk and wait for you to come out for work. But when I'm with you, damn this small town heart burns easier. Ćao, ja sam Srđan, sviram gitaru u Vent. Dođi na promociju našeg albuma. Nećete se pokajati! Ćao, ja sam Rudi. Nalazim se u Danskoj. Tu je rođeni Hans Christian Andersen. On je napisao bajku Ružno pače. I ja kad sam bio mali, bio sam jako gadan i ružan. Sad sam izrastao u bubnjara Wooden Ambulance i iskoristio bih ovo divno vreme da vas pozovem da poslušate novi album Wooden Ambulance. Ćao! Ćao, ona je Dina, ja sam Dana Vefa. Ona svira violončelo, a ja violinu u Wooden Ambulance. Ćao, moje ime je Ana i ja sam back vocal na novom super cool albumu Wooden Ambulance. Gledajući unazad na ove 3 godine i snimljena i objavljena 3 albuma, mislim da možemo da budemo zadovoljni. Biću slobodan kada kažem da su druženje, sviranje, kreativni rad, snimanje uvek išli nekako lako i poprilično glatko. Ja sam Boris Čegar, klavijaturista benda Wooden Ambulance.